svima. Pozdravljam vas na tribini 6 dana aktivizma protiv nasilja ženama. Pozdravljam sve predstavnice i predstavnike institucija i organizacije i organizacije u opštini Bečej koji ste se odazvali našem pozivu i svojim prisustvom podržali ovu kampanju. Dozvolit ćete mi da pozdravim i da se zahvalim Dijani Milović, podsekretarki u Pokrajinskom sekretarijatu za socijalnu politiku, demografiju, ravnopravnost polova, da je sa svojim prisustvom podržala ovu našu kampanju u organizaciji kabineta predsednika opštine Bečej. Opština Bečej se od ove godine priključila globalnoj kampanji 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, koja obuhvata 5 važnih međunarodnih datuma koja povezuju žene. Nasilje i ljudska prava počinje 25. novembra kada obeležavamo Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, dalje 1. decembar Svetski dan borbe protiv AIDS-a, 3. decembar Međunarodni dan osoba sa invaliditetima, 6. decembar godišnjica Montrealskog masakra i završava se 10. decembra kada obeležavamo Međunarodni dan ljudskih prava. U tom cilju na svojoj sednici opštinsko veće opštine Bečej odredio je zgradu opštine Bečej kao prepoznatljiv simbol lokalne samouprave da bude osvetljen narandžastom bojom u periodu od 25. novembra do 10. decembra 2021. godine kao vid podrške u cilju podizanje svesti za suzbiljanje nasilja nad ženama. Narandžasta je zvanična boja ove kampanje i simbolizuje optimizam i nadu u bolju budućnost bez nasilja nad ženama i devojčicama. Porodično nasilje je jedan od najvećih društvenih problema koji zahteva snažne i efikasne odgovore svih državnih institucija, ali i celokupnog društva. Marginalizovane grupe kao što su žene na selu zahtevaju još veću podršku jer su dodatno suočane sa pitanjem nasilja u porodici i u partnerskim odnosima zbog nedovoljne dostupnosti nadležnih institucija, a u životu u manjim zajednicama i seoskim sredinama podložan je tradicionalnom patrijarhalnom obrascu ponašanja. Opština Bečej je prepoznala značaj ovog društvenog problema i da će u cilju prevencije tog nasilja u porodici u narednom periodu biti aktivna u borbi kroz mehanizme koje predviđa zakon Republike Srbije. Savet za rodnu ravnopravnost od juče, Skupština opštine Bečej je izglasala i Komisiju za rodnu ravnopravnost i osobu zaduženu lice za rodnu ravnopravnost u organima uprave jedinica lokalne samouprave. U cilju rešavanja ovog problema u opštini Bečej, lokalna samouprava blisko će sarađivati sa relevantnim opštinskim institucijama koje pružaju pomoć žrtvama nasilja. Između ostalih, opština Bečej se ovom današnjom tribinom pridružuje globalnoj kampanji protiv nasilja nad ženama u cilju širenja svesti domaće javnosti o nasilju nad ženama i ohrabrivanja žrtava i svedoka da nasilje prijave nadležnim institucijama. Ja bih sa ovim otvorio tribinu. Nadam se da ćemo imati konstruktivan dijalog i ovim putem predajem reč gospođi Dijani Milović. Izvolite. Dobar dan, ja nemam papir pred sobom i neću ga ni imati, jer došla sam među prijatelje da razgovaramo, da razmenimo iskustva i da vidimo da li ima nešto što se može poboljšati u opštini Bečej, a tiče se ove teme. Dolazim ispred našeg sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, koji je ustanovljen 2016. godine. Samo ću vam u dve, tri rečenice objasniti. On je nekada socijalna politika je bila u sklopu zdravstva. Postojao je sekretarijat za zdravstvo i socijalnu politiku i naravno kad ste u okviru zdravstva, koje je tema i ogromna delatnost sama po sebi, onda se socijalna politika kao takva negde izgubi i neko je jako dobro primetio, nova vlast na čelu sa predsednikom Igorom Mirovićem, oni su shvatili da treba napraviti potpuno novo pravno telo
koja će se zvati, ovako kako sam rekla, Sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. To je takođe jedna obimna delatnost u kojoj se, evo, mi uhvatili smo se u koštac i petu godinu za redom to radimo. Ja sam neko ko je do pre godinu dana, bila sam direktorka Zavoda za ravnopravnost polova i tema nasilja prema ženama mi je izuzetno bliska i izuzetno ne volim što je to tako, ali prosto neko se mora time baviti. Ako ste primetili, ja nisam rekla nad ženama, nego prema ženama. Ako kažem nad bilo kim, ženom, muškarcem, detetom, ja sam ga nesvesno pretvorila u objekat. Ako kažem prema, on je ljudsko biće. A pošto se mi ovde borimo protiv najvećeg zla, protiv nasilja, mislim da treba osobe i bez obzira da li se radi o ženama, muškarcima, deci, treba da ih pretvorimo u biće u samom svom rečniku. Tako da ja ću se danas u mom izlaganju, uvek ćete čuti prema ženama. Mislim da smo mi oduvek imali zakone koji su dobri, ali smo mi oduvek ljudi koji gledamo kako da izvrdamo zakone. Sada je prvi put, pre možda 2-3 meseca, izašao novi, potpuno novi, do sad smo radili po zakonu iz 2009. godine, napravljen je novi zakon i stupio je na snagu o ravnopravnosti polova. Treba će nama dosta vremena dok sve usaglasimo prema tom zakonu, o kome ja sad ne bi pričala, ako nekog bude interesovalo, 2-3 rečenice mogu reći o tome, ali se radi o jednom ozbiljnom zakonu evropskih mera, da tako kažem. Kada pričamo o nasilju, sad ponovo da se vratim, samo ću vam dati par statistika koje će vas uveriti da Srbija ne da nije najgora, nego mi spadamo u bolje pozicionirane zemlje u, neću da kažem ni u regionu, nego u Evropi. Dakle, pod broj 1, taj pomenuti Zavod za ravnopravnost polova kao posebno pravno telo ustanovljen od strane Skupštine 2004. godine, a potvrđen od strane pokrajinske vlade, je jedina takva firma, da tako kažem, da me bolje razumete, u Evropi. Koliko su evropske vlade spremne da se suoče sa problemom rodne ravnopravnosti, govori to da oni nemaju zavod kao pravno lice, nego imaju kancelarije pri vladi. Čim imate kancelarije pri vladi, to vam odmah govori koliko se tu u principu samo forma ispunjava. Nema tu ni budžeta, nema tu ni projekata i tako dalje. Zavod, naš zavod u autonomnoj pokrajini Vojvodini, znači prvi i u Srbiji, je, to sve ima i vrlo se ozbiljno bavi. Sekretarijat kao krovna organizacija, koja u stvari i finansira taj isti zavod, vodi računa na nekom malo višem, da tako kažem, nivou, mada nemamo ingerencije da mi donosimo zakone, uredbe i tako dalje, ali imamo da predlažemo republičkoj vladi šta već predlažemo. Ono što je naš pristup ovom problemu, koji je tema današnje tribine, to jest nasilje prema ženama, naš pristup je da ne budemo salonski ni političari, ni službenici i tako dalje. Ja sam nekako se striktno držala toga da ne možemo pričati o nasilju prema ženama u Hajatu ili u nekom ekskluzivnom hotelu u Beogradu. Obući salonke, lepo se našminkati i kukati na ženama kako je to sve problem i tako dalje, kako ćemo, mi ćemo se, starat ćemo se, ovo ono, to ljudi, od toga nema ništa. Ova naša tribina danas je, po meni, samo, da tako kažem, jedna soba za informacije gde ćete vi čuti nešto što možda niste znali, vi od mene, ja od vas, pa ćemo, ali ako mi to ne raširimo dalje, po selima, po našim kućama, po kvartovima, ova tribina nema nikakvog smisla. Da bismo zadovoljili formu, ja prvo nisam osoba koja u životu radi samo da bi zadovoljila formu i molim vas, svi koji su danas ovde, da isto tako razmišljaju kada je ovo zlo u pitanju. Tako ćete ubediti tu ženu koja je, ne znam, u Radičeviću, u kojem sad selo pada na pamet iz opštine Bečej, a koja evidentno trpi nasilje, a vi to ne znate ili ona ne zna
da ga trpi, tako će te približiti, tako će te otvoriti, jer nema borbe protiv nasilja prema ženama ako se kompletno društvo ne uključi. To je kolektivna svest. Znači, ako mi, ako se pogledamo unutar sebe, ja prva pa svi dalje, znamo da komšija ne mora da je tuče, maltretira ženu. I na to zatvaramo oči. A sigurna sam da je neko to nekad doživeo, onda je to problem. Onda je to problem zato što nemamo svest da je tolerancija prema nasilju 0%. Nego, a ne dešava se meni. Meni se u školama, recimo, dešavalo da učenici koji evidentno gledaju kako im tuku drugaricu i ja ih pitam zašto ne reagujete, pa ne poznajem je, kažu. Razumete, to je problem. To vaspitanje su oni poneli iz kuće, pa onda dalje na društvo, pa na školu, pa na, samo dalje šire taj tu klicu nerazumevanja, neempatije, da tako kažem. To je ono što moramo menjati u svim segmentima društva. Znači, ovakve tribine, nema veze, dvoje, troje ljudi, tu mora da bude uključen predsjednik opštine, mora da uključe direktorka za socijalni rad, mora da bude uključen sudstvo, mora predsjednik suda ili kogod, načelnik policije, tek onda tribina ima smisla. Duboke gumene čizme, pa onda na sela. Da vidite kako će vam se otvoriti te žene. Ja sam u jednom malom selu opština Vrbas, a to su ponosne one crnogorke koje sve gutaju u sebi, provedu ceo život sa čovekom i jednostavno sve ono što im se loše dešava, ne svima, ali kojima se loše dešava, progutaju i umru s tim. Doživala sam da posle ovakve tribine su njih dve ustale i rekle: ja zaista nisam znala da 30 godina trpim nasilje. Jer nije nasilje kada on udari. To je krajnji stepen. Jeste nasilje, ali krajnji stepen. Nešto je dovelo do toga. Znači, ili je bilo ekonomsko, seksualno, ekonomsko, psihičko, sva ta maltretiranja. Ako se prelazi preko njih, ako društvo ne reaguje, ako ustanove ove koje sam malo pre nabrajala, da se ne ponavljam, ne odreaguju, onda ide fizičko. A onda imamo 18 ubijenih žena samo u ovoj godini. Od tih 18 ubijenih žena, 2/3 se nikom nije javilo. Nikom nije javilo. Znači, nemaju poverenja ni u komšije, ni u rodbinu, ni u komšije, ni u bilo koga od nas ovde. Pa tek onda idu ustanove. Znači, kad budemo doveli sebe na taj nivo, da kažemo: ljudi, ja se sad fokusiram na nasilje prema ženama, ali to se isto tako odnosi na bilo koje nasilje kad vidite na ulici i prođete pored njega. Jer imamo to nešto u sebi, valjda živimo u takvom vremenu gde smo se okrenuli, počeli smo da živimo kao ajkule. Šta ću da jedem, šta ću da obučem, koliko para imam i ne interesuje me dalje ništa. Naročito ova mlada generacija. Ako mi ne budemo ih edukovali stalno, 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 i bit ćemo nekada i dosadni, imat ćemo problem. I već imamo problem. Imamo problem kad smo se ogolili i počeli da pričamo o nasilju prema ženama. Ovde ima ljudi koji su negde moje godine i dobro znaju da se to nekad i nije toliko pričalo. Nije se pričalo prosto, pa se onda to prenelo. Ajde, mi smo na Balkanu tradicionalisti, pa je sramota, pa ne znam, obično taj policajac, ako je malo mesto, je dobar s njenim mužem ili bratom ili ocem, pa to nije dobro da se kaže. Dokle god imamo taj ljudski faktor koji nas koči, društvo celo će imati problem. Kada neka žena bude ubijena, to nije problem samo njene dece, njene porodice, njenih sugrađana, to je problem celog društva. Problem celog društva koje nije reagovalo. Jer dok je nije ubio, puno je toga prošlo. A znate i sami, tu nam mediji kao takvi strašno mnogo pomažu. I odmažu. I odmažu kad naprave heroja od nasilnika. To ne sme da se dešava. Pravili smo analizu i imali smo analizu koju neću iznositi, jer je za mene poražavajuća, da su prosto mediji na prve strane stavljali nekog koji je ubio zato što je bio ljubomoran. Ili je istuko zato što nisu imali para, što ima problema. Ljudi,
vi ste njega već opravdali. Dali ste razlog zašto je on nešto uradio. Znači, odmakli smo se od tolerancije nula. A da bismo išli prema toj toleranciji nula, prema nasilju, mi moramo iz svoje glave, znači svaka promjena kreće od samog sebe. To vam je jasno. Malo pre nisam završila misao i dalje zaista neću dužiti, ja bi o ovoj temi mogla 3 sata da pričam, samo da vam dam neke podatke u odnosu na Srbiju, recimo. U Evropi imate dan koji je ustanovljen kao dan jednakih plata. I sad se vi pitate kako to tako, dan jednakih plata. E da znate, da u jednoj Nemačkoj u kojoj se svi kunemo i gledamo je kao bogom dana što se tiče ekonomije, 29% je razlika između muških i ženskih plata. Da li ste to znali? Recimo u Belgiji je 24%, tu negde, od 20 do 30% su oni. Mi smo prošle godine po našem statističkom zavodu za statistiku imali 11%. Tu ne pričamo o državnim ustanovama, da sad neko ne postavi pitanje kako. Državne ustanove su nešto drugo. Tu država ne sme dozvoliti tu nejednakost. Ali kod privatnika, kod, u nekim drugim delatnostima, to je evidentno. I to postoji s tim što, kažem vam opet, Srbija je daleko bolja u odnosu na sve njih. Srbija je krenula u ovu borbu za rodnu ravnopravnost, ja lično sam vrlo sumnjičav prema novom zakonu. Ne znam da li znate da, evo sad ću se obratiti vašem Ferencu koji je zaista veliki borac u svemu tome, ali sad će zakon da ga natera da bude još jači, a to znači da se postepeno uvodi rodni jezik. Sve što je nametnuto po meni nije dobro. Ja sam podsekretar, a mogu biti i podsekretarka. Na primjer, uzela sam sebe za primjer. Nekako smo naučili da je direktorka može, a advokatica ili kinja zapinje jezik. Osjećate to i sami. Ako vas neko natera i kaže, e, bit ćete kažnjeni ako to ne kažete tako, onda će biti problem. Zato ja preporučujem da se to radi postepeno. Mediji to već moraju da urade. Političke stranke do kraja godine moraju to da urade. A ovo će ići postepeno, kad imate, dobijete novi zakon, uvek čitajte one zadnje strane, ko se bavi ovde rodnom ravnopravnošću, na zadnjim stranama su kazne i ono što morate i tako dalje. Posle toga čitajte ono što morate, ali prvo vidite kazne. U svakom slučaju, ono što je revolucionarni zakon bio, to je pre 2 godine kada je počelo da se umrežavaju ustanove koje reaguju kad se nasilje desi. Što znači policija, tužilaštvo, centar za socijalni rad, oni su morali da se umreže i odmah znaju, imaju u bazi i jedni i drugi i treći kad se negde neko nasilje dogodi. Tako da je to, Srbija je daleko odmakla u tim progresivnim zakonima, da tako kažem. Naravno, zakon je mrtvo slovo na papiru ako ga svi ne sprovode. U svakom slučaju, ne možete zatvarati oči, to postoji. Razlog? Nema razloga. Teška ekonomska situacija, ne znam, globalna pandemija, klimatske promene, promena vremena pa si nervozan. Ljudi, nema razloga. Niko, nikog. Ja sam neko ko je rodio i ćerku i sina, ne postoji neko ko sme da digne ruku na moju ćerku, a takođe ne znam šta bi uradila sinu kad bi to uradio. Znači, to sve, ljudi me jako kritikuju kad to kažem, ali ja ću opet ponoviti, možda sam staro kova, mislim da je porodica glavni stub svega, da sve odatle kreće. I od psihologa sam se naslušala da su deca koja su imali model u kući da tata tuče mamu, da je tata pije pa zato tuče mamu, da mama uvek nalazi opravdanje, iste su takve partnere nalazile za sebe. To je model. Znači, ono što radite kući preslikava se na sve sfere vašeg života. I na obrazovanje, i na posao, i na sve živo. Vaspitavamo našu decu tako da budu muškarci zaštitnici, žene, boginje koje ne sme niko da tuče. To je s jedne strane. S druge strane,
ima i žena koje su počele da jako zloupotrebljavaju zakon. Zakon koji ih štiti. Zakon koji nije smišljen da bi ga neko zloupotrebljavao, nego da bi ih zaštitio. To je sledeći problem koji se polako počeo pojavljivati, gde žene iskoriste priliku kad su, ne znam, godinama trpele nasilje, pa sad znaju, dovoljno su pismene da pročitaju taj zakon i onda za svaku sitnicu zovu policiju, a policija je u obavezi da skloni nasilnika dok se još ne dokaže i tako dalje, i tako dalje. Ako ovde ima neko iz policije, sigurno će bolje znati to da ispriča od mene. Ne smemo zloupotrebljavati zakon koji je jako dobar ni sa jedne, ni sa druge strane. Još dve rečenice u šta u vezi ove teme radi konkretno sekretarijat. Mi smo i ove godine odradili tribine u 10 ovih vojvođanskih opština po selima. Nismo išli u središte, nismo bili u Bečaju. Mi idemo po selima. Nasumično izaberemo selo, odemo u njega i onda pričamo sa tim ženama oči u oči. Dovedemo im predsednika opštine na noge. Verujte da ima sela gde žene nikada nisu videle svog predsednika opštine. A možda su glasale za njega. Jesu 100%, mislim. Pokušavam da objasnim i gradskim čelnicima. Ja nemam problem s tim, ja to kažem otvoreno. Ovo je ljudska tema, životna tema. U svakoj, na svetu, živi, kada podelimo muškarci i žene, 52% svetske populacije su žene. Kad to sad spustimo dole i dođemo do vašeg Bečeja, ja garantujem, nisam gledala statistiku, ali minimum 52% populacije su osobe ženskog pola. Ako ćemo gledati politički, to je moćno, moćno političko telo. Morate ih naučiti kako da se bave vama. Kako da udruženja žena, evo, Ferenc mi kaže da se niste baš proslavili sa udruženjima žena, a to je samo zato što oni moraju od nečeg da žive. Vi morate ubediti svoje gradske čelnike da su oni bitni. Da će oni neke mlade devojke, mlade muškarce zadržati u tom nekom okviru da nauče i stare zanate i kulinarske veštine i tako dalje. To su neke vrednosti koje mi kao narod imamo, kao neko ko živi na ovim prostorima. Ne možemo baš sve uzeti od drugih. Ok, idemo u Evropu, ništa sporno, ali dok idemo u Evropu, mi smo tu. Moramo negovati, imamo mi dosta našeg dobrog našeg, što zaista moramo negovati i moramo da, jednostavno ne smemo izgubiti, prenositi s generacije na generaciju. E to radi sekretarijat, evo ja sam sad podsekretar zajedno sa pomoćnicom za rodnu ravnopravnost, smo upravo to radili, zatim još nešto, ja vas sad javno pozivam, jer kažem, nisam uzimala statistiku, za mene ljudi nisu statistički brojevi, tako da svake godine mi pravimo Akademiju veština. Rodna ravnopravnost nisu žene. Rodna ravnopravnost su žene i muškarci. Mi sad ovde, evo sad gledaj, mi sad ovde nemamo rodnu ravnopravnost. Nećemo se brojati, ali nemamo je. Nema muškaraca. Ne možemo pričati o problemima žena, pa čak i nasilju prema ženama, bez učešća muškaraca. To znate, to ne moram da vam pričam. Tako nešto ja sprovodila sam i u zavodu, sad to sprovodim i u sekretarijatu. Dakle, pravimo svake godine Akademiju veština, gde pozivamo žene i muškarce. Imamo indikatore, toliko žena, toliko muškaraca. Odemo u nekom odabiru turističkom, da tako kažem, hvala Bogu, Vojvodina je prepuna toga, na 3 dana i dovedemo vrhunske. Te žene i muškarci su 3 dana zatvoreni u vrhunskom smeštaju, sve im je plaćeno, i prevoz, i hrana, i smeštaj, to sve plaća pokrajinska vlada, odnosno sekretarijat, i dovedemo ih mi vrhunske predavače, gde ih nauče kako da osnuju ili udruženje, bilo koje pravno lice, kako da napišu biznis plan, kako daju im ideje za projekte. Ako imaju već neke proizvode, ako se bave, imaju udruženje žena, kako da ih upakuju, kako da ih brendiraju, reklamiraju i na kraju prodaju. Glavni cilj je, tu obično ima između 25 i 30 ljudi,
koliko para, toliko muzike, ali ovo je peta godina je već održana ta akademija, ti ljudi se međusobno povežu. Pa se onda dogodi da onaj u Banatu pravi fenomenalne kolače. Bez veze primjer ću uzeti. A onaj u Sremu se bavi dizajnom pa zna kako to da zapakuje. A onaj, ne znam, u Subotici, on baš zna to lepo da zapakuje. I onda se oni spajaju. I imate, ja sam vrlo ponosna na to, što sad već imate ljude koji izvoze svoje proizvode. Kojima je neko iz opštine rekao, ej, dolaze mi ti stranci, bilo koji gosti, daj da ja to otkupim od tog udruženja kao opština, pa ću ja to deliti kao brend opštine. Tu imate odmah i ekonomsko osnaživanje žena, a ekonomski osnažena žena neće trpeti nasilje. Ona će ga prepoznati u startu. Znači, mada, ograđujem se, brojke kažu da i vrhunski obrazovani ljudi sa fenomenalnim poslovima isto imaju nasilje, imaju nasilje. Razumeli se šta sam htjela da kažem, dešava se nasilje. Tako da nije to sad samo stvar ekonomskog osnaživanja, ima tu i drugih elemenata, to psiholozi znaju mnogo bolje da objasne, ali u svakom slučaju vi napravite onu jednu stepenicu, ne znam iz kojih ste ustanova, da li ste iz opštine ili kako, počnite da razmišljate o tome da se sve može i za sve se može naći i određeni novac kad za to ima volje. Zaista. Ne verujem da postoji bilo koji gradski čelnik koji će vas odbiti kada dođete sa konkretnim planom. A, samo ću još jednu rečenicu što se tiče ove akademije. Mi napravimo otvoren poziv na našem sajtu. Dešavalo nam se da nam se s početka nisu javljali neki polaznici zbog toga što su mislili da je sve namešteno. Dakle, evo ja javno kažem, nije namešteno. Javljajte se, komisija će da utvrdi ko je onaj kome još malo treba da bi sam sebe usavršio. Sve je besplatno, dođite, posle toga se dobijaju sertifikati. Ja sam recimo izdejstvovala, mi u Novom Sadu imamo veće za privredu, verovatno ga imate i ovde, koji raspisuje konkurse za žene preduzetnice i jedan od uslova u tom konkursu je da je završila neki kurs u vezi toga i ja se dogovorila sa gospodin Radojević, se zove većnik u Novom Sadu koji vodi privredu, da priznaju sertifikate. Tako da je to nešto što je i vama dobro, mi delimo na kraju te obuke sertifikate, pomoći će vam bar da možete negde konkurisati ili to što sam sad rekla možete preneti. Ja ću svakako Ferenca obavestiti kad bude raspisan taj konkurs, to jest javni poziv, nije to konkurs, to je javni poziv, da može da prijavi jedan određen broj ljudi. Sa nasilja prema ženama otišla sam na milion drugih tema, bilo mi je izuzetno zadovoljstvo što mogu danas da vas pozdravim ispred sekretara Vuletića, koji nažalost nije mogao doći jer je sednica vlade, kraj godine budžetske i tako dalje, ali mi je rekao da vas sve puno pozdravim. On je neko ko punu podršku daje ženama i nikada nismo imali problem šta god smo od njega tražili ili mu predlagali da može da se unapredi ovaj segment našeg sekretarijata, jer ravnopravnost polova nam je i u nazivu. Pokrajinska vlada, naš sekretarijat su vam otvoreni za svaku vrstu sugestije, na kraju krajeva to nam je i posao, tamo rade ljudi koji će vas saslušati, pomoći, možda napraviti neki spoj ako vam treba, pa čak i sa drugim opštinama. U svakom slučaju, hvala vam što ste danas došli, ja nisam pitala Ferenca koji je sastav publike, pretpostavljam da ste tu zato što vas interesuje ova tema i nadam se da ćemo razviti neku diskusiju. Hvala lepo. Hvala lepo. Načeli smo nekoliko tema i meni još uvek para uši to da li je nasilje u porodici problem isključivo samo žena. Znači, ako se desi nasilje u porodici, da li tu isključivo ispašta žena? I da li ženu, da li postaje taj problem cele porodice?
po meni postaje problem cele porodice i društva i postaje problem i dece. Zato što ako se desi to nasilje u porodici, znači praksa jeste da se izmesti žena, je li tako, u sigurnu kuću ili da se izmesti iz stana, sa ženom idu i deca, znači tu se menja i... Da, izmesti se on. Tu sam hteo da načnem tu temu. Da li je rješenje to da se žena izmesti ili koja je praksa? Da li se zakon vrednuje i da li se radi po zakonu? Da. Da, pa slučajno. Da vas sve pozdravim, ja sam Slobodan Jovović. Nećete mi zamiriti što sedim. Dosta sam smatrao da ova tema značajna, a samim tim dobio odobrenje ministarstva da mogu da se pridružim ovde i da čujem nešto, a i želeo bih da kažem nešto i Bečeju, a da vi to kasnije prenesete tamo odakle dolazite, i mislim da Bečej zaista može biti sredina sa dobrim primerom i dobrim pokazateljima. Na događaje ne možemo da utičemo, ali na posledicu i na prevenciju svakako. Evo koliko je zakon o sprečavanju nasilja u porodici u primjeni 4-5 godina, ako se ne varam, prateći statistiku, događaji su na nivou otprilike oko 170-180 prijavljenih događaja koji sadrže u sebi određene elemente za postupanje po tom zakonu. Taj zakon prepoznaje i tri stepena mera, znači ili ih nema, pa se neće postupati, ili su to dve hitne mere, jedna je zabrana kontakta i prilaska, a drugo je udaljenje počinioca iz stana. Mogu da kažem da od tih 180 otprilike na godišnjem nivou, u 150-155 slučajeva su žene te koje su, ajde kažem, oštećene u nekom policijskom terminu. Na području Bečeja, evo tu smo dovoljno dugo svi zajedno i u moje stanici i mogu biti zadovoljni sa oficirima i sa policajcima koji su posebno obučeni za postupanje u skladu sa tim zakonom. Od 150, da kažem, žena koje su u tim delovima oštećene, negde je rezultovalo oko 20 krivičnih prijava po krivičnom zakoniku za član 194 nasilja u porodici. 20 bude prekršaja, ostalo su uglavnom dve hitne mere. Smatram da hitne mere su odlična stvar, da imamo veoma mali postotak povraćaja, da kažem da je to nekih 10%. Gde smo mi po zakonu o sprečavanju nasilja u porodici u skladu sa članom 36 procesuirali one koji su prekršili te hitne mere i te hitne mere, zahvaljujući prekršajnom sudu i razumevanju problematike, rezultuju uglavnom brzom sklanjanju, to znači kazna zatvora, koja se sprovodi odmah. Radeći već godinama, mislim da je odlična saradnja između pre svega tužilaštva, Centra za socijalni rad i nas. Obično smo mi ti koji prvi imamo kontakt, ali tu zaboravljamo naravno i medicinsku ustanovu, gde se vrlo često, sami ste sve naveli, iz nekih patrijarhalnih razloga, stidljivo obraćaju, čak žele i da prikriju posledice koje su nastupile, kako je do njih došlo, pa se onda i tu uključujemo i u jednom razgovoru sa mojim kolegama koji su prošli kurseve i koji su obučeni za postupanje sa tim zakonom, zaista sa nultom tolerancijom reagujemo i postupamo odmah, i danju i noću. Tako da, kroz studije slučajeva, u dogovoru sa tužilaštvom i sa Centrom za socijalni rad, elaboriramo i razmatramo neki koji su zaista ponekad specifični. Tako da iz njih izvlačimo određene pouke i onom daje neke smernice u kasnijem radu. Eto, to je nešto što je ukratko i smatrajući da je ova tema važna, zaista sam poželeo malo da dođem i zaista da pohvalim i promovišem u maloj zajednici rad policije. On je uglavnom nevidljiv, na policiju svi kukaju, bez policije se ne može. I mi do sada nismo imali ni jedan problem da su policajci smatrali prilikom intervencije, znači patrola koje nisu ostručene, koje su smatrali da možda će se pomiriti. Ne.
stepen tolerancije isključivo nula, uključuje se čovjek koji je za to ostručen i osposobljen i on procenjuje. Jer je jedini sertifikovan da takvu odluku donese. I veoma mali broj je događaja gde nije bilo nasilja, ali se trudimo, odnosno gde nije postupano, gde nisu mere izrečene, zaista se trudimo da to kategorišemo, da ne obezvredimo sam zakon a priori donoseći hitne mere. Baš skoro smo imali slučaj gde je jedan dečki 17 godina sa određenim psihičkim problemima maltretirao ukućan. Mislim, zajedno sa medicinskom ustanovom i Centrom socijalnog rada mi smo njega adekvatno zbrinuli. Nije to bila tema za nasilje u porodici, recimo. To mi pada pamet i ne svež događaj. Uglavnom, do nasilja u porodici, onako, kroz praktično iskustvo, dolazi pre svega iz, ajde da kažem, socijalno-ekonomskih razloga. To je negde nezaposlenost i to je negde alkoholizam. To je nešto što daje snagu, a novci nedostaju, naravno svim, u manje ili veće mjerke. Eto, to je ukratko da ne dužim. Hvala vam da ste izinferenci. To je upravo ono, potvrdili ste i hvala vam na tome. Ustanove i zakon, znači ono što je do države, to je dobro odrađeno. Znači, nisam čula ni jedan prigovor na policiju, na centar za socijalni rad, ajde, dobro, i oni su ljudi, može da se desi. Ali problem je celog društva i kad to tako budemo posmatrali, onda ne možete, vi ćete reagovati kad vas pozove žena. Ali ako ta žena nema hrabrosti da pozove policiju, pa trpi godinama, na kraju će je ubiti. Na kraju, a niko od nas, sad sam sve stavila u isti koš, koji je 100% video da je ona nekad bila u modricama ili je bila psihički maltretirana, seksualno, kako god, nije odreagovao. To je to. Kad krene da reaguje država, država će svoj posao odraditi. A država je policija, sudstvo, centar za socijalni rad, sigurna kuća. Mi u Novom Sadu imamo, ne znam da li vi ovde imate, nemate, jel? Ali dobro, to verovatno se gradi po tim statistikama, ali, znači, kompletno društvo. Ne može ono, pa malo je gurno. Ili, eto, to dete, ima dosta dece koji su počeli da maltretiraju svoje roditelje. Kad kažem dece, mislim i na onog klipana od 30 godina, koji još nigde nije zaposlen, pa živi od penzije mame i tate, pa ako mu ne, i tako dalje, da ne upuštamo se, svi smo mi svedoci raznih stvari. Ako želimo da živimo u društvu koje je normalno, pre svega, kulturološki ojačano, to moramo, mi smo deo tog društva i tako se moramo ponašati kao ljudi, a ne kao, ne mogu da reći, zveri su nekad bolji od ljudi. Tako da ono sa čime smo se rodili. Znate, svako se dete rodilo kao dobro biće. Nije uspelo u maminom stomaku da postane zao. Pa onda život, okolnosti, iskustvo, mama, tata, društvo, okruženje i tako dalje, od njega naprave to što naprave. Ali ponovo se vraćam i niko ne može da me ubedi da nije tako. Glavna ćelija iz koje smo svi mi izašli je porodica. Hvala vam. Hvala lepo. Da li još neko u vezi ove teme? Evo, na primjer, ja imam jedno iskustvo gde zaista mogu da pohvalim rad i policije i Centra za socijalni rad. Naime, desilo se u mojoj ulici. Mladić je, naravno, vršio nasilje u porodici. Posle 20 godina oni su se, naravno, razveli. On je dobio zabranu prilaska. Naravno, on to nije se pridržavao. Umeđu vremenu, pošto nije bilo nikoga kući više, osim njegove mame, nasilje je sa njegove supruge prešlo na njegovu mamu. Naravno, i tu želim da pohvalim i društvo, zato što su komšije odmah reagovale, prijavile su to nasilje. I policija i Centar za socijalni rad zaista, znači po prijavi odmah sledeći dan su već izašli i proverili. Naravno, žena nije žela da prijavi svog sina.
I da ne dužim, to se odvijalo mesecima, godinama. Žena je na kraju preminula. On je ostao na ulici, tako da je nasilje u porodici je prešlo u socijalni problem, zato što je on ostao na ulici. Naravno, ona je preminula i sad je pitanje kako da utičemo na žene da prijave to nasilje. Da li je to edukacijom? Da li je to nekim drugim rešenjima? Izvolite. Dobar dan, ja ću ipak da ustanem, nekako se osjećam komotnije. Ja sam Gabriela Đin i dolazim ispred humanitarnog udruženja Đina, a jedna osnova od svega toga jeste baš ova tema nasilje nad ženama. Ovo nikada nisam rekla, ali danas imam priliku i zaista sam sretna što mogu to da kažem. Osnivanje samog udruženja je bila jedna tema nasilje nad ženama. I između ostalog, ja sam bila ta žrtva koja je jednog dana ušla u centar za socijalni rad, sasvim slučajno. Uopšte nisam ni znala da sam osoba koja je imala nasilje u porodici, nisam ga prepoznala kao tako, upravo malo pre što smo rekli, ja sam neko ko je iz tih nekih ruralnih sredina, seoskih sredina, pa je, jel, to se podrazumeva po znacima navoda da žena treba da trpi i da bude poslušna mužu. Jednog dana sam ušla u centar za socijalni rad nekom, ne znam, potrebom, nevezano za nasilje, i pronašla sam jednu brošuru. To je bilo neke 2009. godine, čini mi se, tako se sećam. Brošura je bila od A do Š upravo onako kako treba da glasi. Nažalost, tada zakon, ovaj koji danas postoji, nije bio u praksi. Žena nije bila toliko zastupljena, čak nimala ni hrabrosti da kaže ono što proživljava u svom životu. Ta brošura je meni pomogla, znači tada verovatno sam bila hrabrija od drugih žena, da mi tačno definisano, jasno pokaže putoka, smjernicu, na koji način mogu da sebe zaštitim, a da izađem bezbedno sa nekim povredama telesnim ili, da ne kažem, smrtonosnim, kakve su inače se dešavali ili da ostanem bez materijalnih ekonomskih primanja. Verovali ili ne, ja sam 3 godine pravila plan rada, svoj neki lični, kako ću da se oslobodim nasilnika. To me je navelo da otvorim, odnosno da osnujem udruženje, da bi na kraju sama inicijativno krenula da pomažem ženama neformalnog, ajde da kažem, obrazovanja, edukacija kroz tu knjižicu i svih ostalih informacija koje sam pronašla putem interneta, nekih ostalih knjiga ili informacija koje su tada bile dostupne u tom momentu. I danas isto to radimo, ne na direktan način kao u nekoj grupi, zato što je jako teško žrtvi da prizna svoje nasilje. To je broj 1, a broj 2, nasilnik. Kada kažemo nasilnik, mislim na muški rod ili onaj ko čini nasilje, ponekad sam ne prepozna da je nasilnik, verovali ili ne. Ja sam jednom imala sam sad skoro društveni dijalog sa ministarkom državne i lokalne, sa desila se jedna stvar baš upravo oko mobilnog tima, da postoji služba koja obavlja razgovore, vi ste malo pre spomenuli, idemo od kuće do kuće. Žrtva koja je žrtva nasilja, jako je teško da kaže i da prepozna da je u stvari u nasilju, a kamoli da kaže ljudima koja ne poznaje. Znači, to je jako teško reći. Evo, meni je prošlo 12 godina posle mog nekog dešavanja, čak me nekad jedna moja prijateljica zamolila da ispričam tu priču. Bila sam tičica u zlatnom kavezu, ne znam da li znate što to znači, ali ja evo parafraziram, to je imate sve, a nemate ništa. Znači, živjeli ste kao malo voda na dlanu, a niste prepoznali da ste u stvari u nasilju. A zamislite žena koja je ekonomski neosnažena, ima 4, 5 dece, naročito u ruralnim sredinama, u gradskim je to mnogo lakše, jer prepoznaju, ima informacije, centra za socijalni rad, kuće su im dostupnije nego ženama koja su u ruralnim sredinama, i mnogo je teže da se otvore prema nekome, da kažu ono što ih muči. Čak, kao što sam i rekla, nisu prepoznali. Moj neki predlog, ja mislim da bi trebalo da postoji jedna osoba koja je stručno osposobljena i tamo gde je centar za socijalni rad sumnja da postoji, ili kao neka neformalna kafa druženja sa tim ljudima koji su u selima, to su stari ljudi, često se dešava upravo što ste rekli, da
deca maltretiraju, odnosno zlostavljaju svoje roditelje da bi uzeli novac ili neke druge stvari, a one to ne prepoznaju, to je moj sin. Razumete? Ja lično mislim da treba ozbiljne edukacije i nasilniku i žrtvi. Znači, to je moje neko mišljenje iz lične prakse, iz ličnog rada, angažovanja. Više puta smo prepoznali, malo pre načelnik spomenuo jednog nasilnika. Ja sam sad skoro isto prijavila još jedno nasilje koje je bilo nad majkom, dete je bilo punoletno, ali ne daje mu nikakvo pravo da vrši nasilje nad majkom i nad braćom, odnosno čitavom porodicom, ali on nije prepoznao da je nasilnik. On je tražio svoje pravo da bude u kući, a u stvari je učinio nasilje. Tako da smatram da su edukacije formalne, neformalne, kako god, najviše u tim nekim ruralnim sredinama i marginalizovanih grupa, osetljivih grupa, ne mora to čak biti ni stručno lice, nego osoba koja ima, koja je uvažavana od strane tih građana, da se stručno osposobi, kao što smo malo pre govorili, da kada uđe u kuću bude prihvaćena, primljena i da taj neko može da joj otvori, odnosno da kaže ono što ga muči. To je najvažnije kod nasilnika i kod same žrtve. Žrtva neće reći dok ne dođe do krajnog ishoda, a to su uglavnom batine ili smrt. Nažalost je tako. Hvala vam. Zaista, mi je drago da čujem da se bavite time i sve se slažem. Šta ste rekli, to sam ja propustila da kažem i hvala što ste to pomenuli, nasilnik vrlo često ni ne zna da je nasilnik. Njemu to normalno. On je izašao iz tog modela, sad onaj porodični model koji se večito vrti oko svih nas. Ali ima jedna stvar, samo moram da, pošto kažem, radila sam oči u oči sa ženama na selu. Mi smo vodili sa sobom, pošto sam se ja smatrala, ja sam filozofiju završila. Nemam veze sa psihologijom, mislila sam, ajde, nisam baš ja tako stručna. Nemam puno veze ni sa socijalnim radom u centru za socijalni rad. Neka idu ovi stručnjaci sa nama. Međutim, te žene, ali sam uvek napravila neki ovakav uvod. One su sve na kraju mene zvale da pričamo sa strane. Tako da, pitanje je, mislim da je ona već u tolikom problemu, da njoj treba neko u kome ona prepoznaje iskrenost, želju da pomogne. A ja sebe smatram takvom osobom. Toliko sam ušla u ovu temu da mi se čini da bi svojim rukama zadavila nekog kad bi ga videla da maltretira nekog drugog. Pa bi tek onda došla policija. Šalim se, ali prosto to je valjda u našoj prirodi da štitiš nekog ko je slabiji, ko je maltretiran i tako dalje. Zato treba oformiti tim. Ići, te žene na selu, verujte, one nemaju pojma o tom zakonu o kome pričamo. Nemaju, kakav zakon izašao? Gde? Imate sela gde nema interneta. Gde na televiziji gledaju RTS i Pink. Razumete? Drugačije smo mi koje živimo u većim opštinama, u gradovima. Pa imamo drugarice, imamo internet, imamo televiziju, razmenjujemo, idemo na ovakve stvari. A one ne znaju ništa. Ona nema, kažem vam, ova iz Vrbasa, a Vrbas nije 100 km, 500 km od Novog Sada. Tu je, možeš malte ne peške doći. Ona nije znala da je ona žrtva nasilja. I posle sam se baš raspitivala, jer ja sam neko ko, kad mi se obrati tako neko, onda smatram, zaista sam zahvalna što je taj neko prepoznao da može da mi kaže. Skoro sam im pomogla, bile su jedno 7-8 takvih slučajeva i ispratila. I one prosto, te žene onda u vama vide nekog ko će uvek da ih zaštiti. Znate, neke smo se potrudili da zaposlimo. Mi u sekretarijatu imamo jako dobar program gde zapošljavamo žene žrtve nasilja. Pa se prijavljuju privatnici koji imaju potrebu za radnicama ili radnicima. Potrebno je samo da je iz Centra za socijalni rad opštine u kojoj živi donese potvrdu da je bila žrtva nasilja. I ona je godinu dana ima posao, ima platu. E sad i tu imate problem. Privatnici se boje da li će taj muž zbog koga je ona završila to gde je završila doći da je traži na poslu i tako dalje. Boji se. To s jedne strane razumem svako. Mi svi mi živimo od onoga što radimo. Ali daj, ako se stalno budemo bojali od tih nasilnika i od toga, onda će se nasilje kao takvo ponavljati kontinuirano.
Znači, ovo što je rekao gospodin načelnik policije, to je prava stvar. Znači, tolerancija prema nasilju 0%. Njih kao službe, koja je prva na udaru, a onda i nas kao društvo koji učestvujemo u svemu tome. Hvala. Hvala lepo i da polako privodimo kraju ovu tribinu. Još jedna tema što smo se dotakli, to jeste rodna ravnopravnost. Da li ljudi znaju šta znači rodna ravnopravnost? Da li to znači pola muškarcima, pola ženama? Znači, da li su ljudi uopšte svesni šta znači rodna ravnopravnost? Koja je definicija? Vidite ovako. Prvo, a kad pričamo o rodnoj ravnopravnosti, prvo krenemo od feminizma. A kad pogledate definiciju feminizma, feminizam se odnosi i na muškarce i na žene. To jeste da se da ravnopravno učešće slabije zastupljenog pola u bilo čemu. Pa, na primer, šta ja znam, vaspitačice. Njih ima mnogo više u obdaništu nego vaspitača. I tako dalje. Uzela sam primer sad. Ali je plastičan, možete videti. Znači, feminizam kao u svojoj definiciji koji negde označava rodnu ravnopravnost, je dobar, dobra stvar. Ajde da napravimo balans muškarci i žene. Ali, radikalni feminizam, koji sam ja zatekla, a verujem i svi vi, većina vas, u momentu kad sam počela da se bavim ovim poslom, je nešto što ne smemo dozvoliti. Nešto što se meni događalo lično iz svog primjera, onako srpski ću vam reći, dolazili smo u opštine da probamo da utičemo na gradske većnike, gradonačelnike i sve funkcionere, da povedu računa, da smo imali informaciju da je zapostavljen ili muški ili ženski pol. Oni nisu hteli da se nalaze s nama jer su tamo neke lezbejke došle. Izrazila sam se srpski. Znači, to smo doživljavali. E, to je radikalni feminizam. To ne smemo. Kad šta god primetite da je radikalno, to vodi u katastrofu. U svoju suprotnost, u ono što ne treba da bude. Borba za rodnu ravnopravnost treba da bude borba. To je sad prejaka reč, ali eto, upotrebila sam je da i jedan i drugi pol budu u balansu. Niti, mi smo rođeni kao dva pola, muški ili ženski. Rod je nešto što stičem. Zato imate žena koje se osjećaju kao muškarci ili obrnuto. To je sasvim legitimno. Znači, po polu smo se rodili ovako ili onako, a rod nas je kroz vreme, tako da kažem, opisao ono smo što smo. Znači, staviti te dve stvari u balans. Vi ćete biti, bez obzira na vašu seksualnu orijentaciju, ako ste se rodili kao muško ili žensko, sem ako operacijom ne promenite pol, ali i tako ste se rodili kao muškarac ili kao žena. Niste s Marsa. Jedno bez drugih, na kugli zemaljskih, mi ne možemo. Znači, niti žene mogu bez muškaraca, niti obratno. Isto tako u ovoj, hajde da opet upotrebni reč borbi, za rodnu ravnopravnost, ne možemo biti žene koje će da kažu muškarci nisu ni za što. Ili srećemo mi njih, amazonke. Napravili smo kontru. A ja sam došla u Zavod za ravnopravnost polova koji je upravo to radio. I onda smo imali problem. Dok nismo otvorili vrata i rekli, ljudi, mi smo dva pola na kugli zemaljskoj. Ravnopravnost znači da smo ta dva pola u saglasju, u balansu, ravnopravni. Ne možemo, naravno. Nemojte ni preterivati u onome ravnopravni u smislu, u svakom smislu. Postoje neke fizičke karakteristike koje imaju muškarci, žene nemaju. I obratno, muškarac ne može da rađa. A mi ne možemo da vučemo vreće od... Sad stvarno uzimam bez veze primere, ali jasno vam je kad vam to kažem. Dakle, sve što je radikalno. I u tom smislu, još ću vam samo jednu reći, nije samo ženski taj fanatizam u tom isijavanju tog feminizma, samo smo mi žene najbolje, pojavila se kontra u muškarcima. Meni su dolazili tate razvedenih roditelja. Tate koji su se razveli od svojih partnera. Sa najstrašnijim pričama o ženskom rodu.
Onda sam ja stavila prst na čelo, ljudi, šta mi to radim? Pravimo totalnu, ono, mržnju, nemam drugi izraz, između jednog i drugog pola. Hajde da vidimo kako da se uvežemo, kako da u svakom smislu funkcionišemo zajedno. Jer prosto nam je to priroda, to je biološki prirodno da muškarci i žene u svim segmentima života moraju, ne moraju, nego je to, ni ne podrazumeva se, to je tek ružna reč, ali su upućeni jedni na drugi. Ako, evo i u porodici, ako bilo šta želite da napravite da vaša porodica napreduje i tako dalje, tu, ako su tu zajedno muž i žena, ako se ne radi o razvedenim partnerima, oni moraju da rade zajedno da bi tu porodicu unapredili. Okej je, žena se razvede, muškarac se razvede, tu su sami, ali i dalje oni kao biološki ritam, taj nikad ne izgube, muško-ženski, u društvu i tako dalje. E sad, drugi je problem što mi u patrijarhalnim društvima, kao što je naše balkansko, imamo žene koje prosto su, ne mogu da kažem da im je lakše, nego su tako vaspitane da sede kući, a neće da preuzmu odgovornost. Evo, žena nekako kao što sam ja danas kuvar ručak, nije ovde, ima decu i tako dalje. Ohrabrite se, krenite. Dajte da napravimo taj balans muški, ženski, da možemo za svoju porodicu, svoje društvo, svoju zemlju, kuglu zemaljsku da napravimo dobrobit. A to možemo samo kao, ako kao osobe učestvujemo u tome, bez obzira o kom se polu radi. I čuvajte se radikalnog feminizma, zapravo svega što je radikalno. Hvala. Hvala lepo. Da li još neko ima neku temu da načnemo? Ako nema, polako ćemo završavati ovu tribinu. Znači, možemo donijeti zaključak sa ove tribine da moramo ne tolerisati, nego ne tolerisati nasilnike. Znači, i moramo naravno edukovati žene da prepoznaju nasilje, moramo edukovati i muškarce da prepoznaju da čine nasilje i moramo ohrabriti žene da prijave to nasilje. Znači, nasilje nije ničija privatna stvar. Hvala lepo što ste došli i vidimo se nekom narednom prilikom. Hvala lepo.